U nekoj drugoj zemlji ovo bi možda mogla biti naučna fantastika. Kod nas je čista realnost, spremna za dokumentarac. Nekada najveća filmska producentska kuća na Balkanu sada je zarasla u korov, a između studija za snimanje zatekli smo samo nekoliko kerova. Imovinu čini oko 20.000 kvadratnih metara poslovnog prostora, više od 30 hektara zemljišta i šume. Postavilo se pitanje zašto se sve prodaje po početnoj ceni od 9 miliona evra. Pošto za većinu građana ovaj broj ne znači bukvalno ništa jer prema istraživanjima u kući nemaju ni 9.000 dinara, poređenja radi, samo zemljište bi kada se uradi konverzija u građevinsko moglo vredeti između 75 i 100 miliona evra. Plus filmski katalog Avala filma iz perioda od 1947. do 1992. godine koji obuhvata više od 200 igranih i 400 dokumentarnih filmova. Međutim, kada se u javnosti pomenula priča o propadanju, niko više nije želeo da bude u glavnoj ulozi, ako je moguće ni da statira. Niko nije osetio odgovornost za to što za 4 godine stečaja ništa nije urađeno. Ministarstvo kulture saopštilo je da su savetovali kinoteci da sačuva bar filmove. Pojedini filmski radnici i umetnici rekli su da se protive privatizaciji. Neko je pisao peticiju, neko je najavio protest. Zašto do sada niko nije reagovao? Kako smo dozvolili da dođe do ovoga? Hoće li za nekoliko godina ovde nići tržni centar ili Beograd na travi? Kako to obično biva, pitanje je mnogo i odgovora nesrazmerno malo. A odgovornih gotovo da ih i nema. Ili su odavno u drugom filmu. Šta je ono dole? Beograd. A, Beograd. Pa ja vidim samo neko groblje.